Drugari, ne znam da li ste gledali film Zamena lika sa Nicolasom Cageom i Johnom Travoltom. Ako niste, obavezno odgledajte, film je odličan. A mi danas snimamo film Zamena lanca na biciklu. Kada se menja lanac na biciklu? Lanac se menja kada je oštećen ili potrošen. Moj lanac je... lanac na mom biciklu je potrošen, pa ćemo ga zameniti sa novim lancem. Da vam kažem da postoje dva načina za zamenu lanca. Prvi je oterati kod majstora, drugi uraditi samo. Ne mislim na ta dva načina. Prvi način je i jednostavniji način. Zameniti samo spojnicu na lancu. Drugi način je izbiti pin. Pin se izbija uz pomoć posebnog alata. Pre nego počnemo, to jest pre nego što Nidža počne, stavili smo lanac mali pozadi, mali napred. Uzeli smo parče žice, evo sad su na snimku Nidžo. Maestro, izvoli slobodno, snimak će sve da kaže šta se radi. Šta će uspjeti? Nemamo ni parče žice. Trenutno spojnica vodi 1-0 protiv Nidže. Druga runda. Nisu ravne ove kombinirke. Pod naletima kombinirke u drugoj rundi knockout. Lanac je popustio. Nidža je skinuo lanac. Sad smo stavili sad smo stavili ovdje lanac da se sunča. Nismo stavili lanac da se sunča, nego da izmerimo potrebnu dužinu lanca. Možemo da izmerimo ovako. Ja se nadam da se čujem jer sad pričam iza kamere. Može da se izmeri ovako, da stavimo na pod, možemo da okačimo na neki ekser, nema neke razlike. Sad merimo dužinu lanca, stavljamo spojnicu i stavljamo na bicikl i posle vožnje. Sve je glavno sad. Mališ. Idemo ovako. KMC lanac je montiran. Svaka sličnost sa stvarnim likovima i događajima je slučajna. Ako vam se svideo ovaj klip i želite da vidite još sličnih klipova, kliknite crveno dugme. Sportski pozdrav, drugari, kliknite crveno dugme. Bez alatora. KMC.